Bogat sportski vikend je za nama. Subotički sportisti bili su na visini svog zadatka. Vidjet ćete kako su igračice Spartaka proslavile 6. uzastopnu titulu. Fudbaleri Spartaka u posljednjem kolu play-outa izgubili su od Rada. Završen je teniski turnir za dečake i devojčice do 15 godina. Rukometaši Spartakovog puta poraženi su od Vojvodine. Fudbalskog saveza Srbije, Sead Čočić iz fudbalerke Spartaka, šampionke Srbije i Nikola Dinović, 7 Stefanović, 8 Erac, 9 Tenkov, 15 Sara Pavlović. Još jednu ubedljivu pobedu nad ekipom Crvene zvezde ostvarile su igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak. Utakmica je odigrana na gradskom stadionu. Pre početka, devojkama Spartaka uručene su medalje i pehar za novu šampionsku titulu. Evo je Anđele Prajtović. Pa onda poslednje ime Eli Jakovska. Ajmo sada ruke gore! Jovo Vukčević, član Komisije za ženski fudbal u Fudbalskom savezu, pehar je uručio Violeti Slović. Što se tiče samog meča, domaća ekipa posle samo jednog minuta igre povela je sa 1-0. Strelac je bila Sara Pavlović. Nije se dugo čekalo na gol. U 7. minutu precizna je bila Tijana Filipović. Nakon toga bilo je još nekoliko prilika da Spartak uveća prednost. Golman Crvene zvezde u tim trenucima dobro je sačuvala svoju mrežu. U samoj završnici prvog poluvremena Jelena Marinić donosi prednost od 3-0. I u nastavku utakmice ništa novo na terenu. Devojke Spartaka imaju inicijativu. U posljednjih 15 minuta igre ekipa Borisa Arsića postigla je još 4 gola. Uspešne su bile Nogaska, igračica Marković u samo 4 minuta postigla je 2 gola. Tijana Filipović u 88. minutu postavila je konačan rezultat. Posle godinu dana kapiten domaćeg tima Violeta Slović osjetila je kako je ponovo biti na terenu. Pre svega bih iskoristila priliku da čestitam sa igračicama na jednoj zaista sjajnoj godini. Odigrali su nevjerojatno sezonu 2015-16. Čestitala bih im svim saigračima i stručnom štabu na sjajnoj godini. Osjećaj nevjerojatno, posle 10 mjeseci priključila sam se ekipi. Veoma mi je drago što sam odigrala baš danas na našem stadionu protiv LAS Crvene zvezde. Bila sam uzbuđena, dosta vremena prošlo, ali devojke su mi pružile maksimalnu podršku, tako da sam se opustila. Strah i dalje prisutan, ali nadam se da će kroz utakmice da to i nestane. Dobit ću samopouzdanje i bit će sve to u redu.
Sezona je bila neverovatna. Imali smo priliku da odigramo sa Wolfsburgom 0-0 u Subotici. To je bio istorijski rezultat. Odigrali su tokom cijele sezone neverovatno devojke. Danas su također potvrdile kvalitet. Devojke koje su imale manju minutažu iskoristile su tu šansu i veoma mi je drago zbog toga. Nama je svaki cilj da i svaku utakmicu mi se spremamo maksimalno ozbiljno. Imamo utakmicu u sredu. Nadam se da će to biti dobra proba za finale kupa. Ja se iskreno nadam da ćemo osvojiti duplu krunu. Pa svaka titula nosi neku posebnu draž, tako i ova. Sigurna sam da ovdje ima dosta devojaka koji su prvi put osvojili prvenstvo, tako da veoma mi je drago i zbog njih. Poslednju prvenstvenu utakmicu fudbalerke Spartaka odigraće u sredu 25. maja u Nišu protiv ekipe Mašinca, zatim u subotu 28. maja igraju finale Kupa Srbije također sa niškom ekipom. Hvala i medijima što su nas podržavali, pratili, što su na neki način ovu lepu sliku ovoga što ove devojke rade slale u svet. Drago mi je, eto da kažem, posle šeste uspješne sezone da smo na neki način imali taj kontinuitet, da smo pokazali da rezultati nisu bili slučajnost. Ove devojke su naporno radile čitave godine, odrekle se mnogo toga, mnogo je tu litara znoja prošlo kroz taj dres, tako da ovom putem i njima čestitam od srca i stručnom štabu na jednom zaista velikom uspjehu, ako se uzme da dolazimo iz jedne male sredine pod svim onima, da kažem, preprepakama koje su bile, i kad se to uzmemo i one povrede koje su nas pratile tokom čitave godine, na kraju se sve dobro završilo i ovo je još jedna lepa referenca koju su upisali devojke na svoj račun i na račun kluba. Prvo, svima nam je drago da su se vratili posle duže pauze Violeta Slović i Tika Matić, dve važne igračice koje su bile standardne i sigurno se njihov izostanak mnogo i osjetio, pogotovo u ovom prolećnom delu. Ono što je važno da smo na neki način malo sporije ulazili u formu, ali smo dostigli taj nivo forme koji nam je trebao sad u ovim najvažnijim utakmicama. Potvrdili smo, eto kažem, i ovu utakmicu u Beogradu koja je bila pre par dana, gde smo pobedili u polufinalu kupa, i evo danas da jednostavno ulazimo u tu formu, da su golgeteri proradili i nadam se da ćemo, da kažem, spremni dočekati utakmicu finala kupa. Imali sad, da kažem, senku, novu utakmicu, bacile povrede Teodore Burket, koja se vjerojatno ozbiljnije povredila i vjerojatno će duže morati da ostane sa terena. Morat ćemo se prilagoditi i toj situaciji i da pokušamo da ovih par dana pripremimo ekipu i da izađemo u subotu u najboljem mogućem sastavu i da pokušamo dođemo do još jednog trofeja. Problem je što jednostavno ljudi iz ovog grada nisu prepoznali da ove devojke zaista ovdje ostavljaju srce, dušu na ovom terenu i za ovaj grad, predstavljajući i ovaj grad i Vojvodinu pa i Srbiju širom ovih granica na najlepši mogući način. I kad vi nemate podršku, ajde kažem, grada, matičnog grada, onda kasnije sve što radimo jednostavno gubi smisao. Znači, kad imate toliko prepreka, borite se sa finansiranjem, borite se sa povredama, borite se sa konkurencijom koja isto također mnogo ulaže i mnogo se pojačava, onda ovaj rezultat tek ima posebnu težinu. I kažem, drago mi je da smo ovo na ovaj način uspjeli da ostvarimo i nadamo se da će jednostavno sada nova garnitura ljudi u ovom gradu prepoznati ovaj sportski kolektiv kao nešto što jednostavno je zaista na neku ruku i ponos ovog grada, jer ovo je šesta titula u klupskim sportima, odnosno u sportima sa loptom. I mislim da smo, ajde kažem, ostali jedan dubok trag, ako to ljudi budu iz ovog grada prepoznali, dobro jeste, ako ne, vidjet ćemo šta dalje činiti, jer jednostavno ovako su svi na šteti. Igrači Spartaka play-out završili su porazom protiv sastava Rada. Gosti su pobedili rezultatom 2:1, iako je domaći tim poveo sa 1:0, gosti su u samoj završnici došli do pobede.
sva tri gola postignuta su u drugih 45 minuta. Ova utakmica nije imala rezultatski značaj ni za jednu ni za drugu ekipu. Oba tima još ranije obezbedila su opstanak u ligi. Povodom još jedne uspešne sezone uprava kluba organizovala je okupljanje za sve prijatelje kluba koji su u ovoj sezoni bili uz njih. Uvijek za uspjeh treba malo više faktora nego jedan. Dakle, sigurno da je jedan od presudnih momenata bio taj što je se desilo čak u zadnjoj sekundi. Mi smo bili blizu toga da angažujemo jednog domaćeg trenera, vrlo poznatog ovdje. I negdje u zadnjih 24 sata se desilo to da smo stupili u kontakt i mislim da je jedna od najbitnijih stvari bila ta da je Črnišev došao u Suboticu i prihvatio da preuzme Spartak. Međutim, s tim mora se poklope i neke druge stvari, kao što je to da smo pogodili taj prelazni rok, da smo imali jednu dobru atmosferu, da je bilo jedinstvo u ekipi, da nas je vjerojatno pogledala i ta sreća, kako je ko doživljava, ne znam, nije ni bitno da li je to Bog, da li je to sreća, da li je to neka kompenzacija za neke nesreće od pre, ali uglavnom, kad se sve ispoklapa, onda je došlo do toga da smo zaista napravili jednu lepu seriju i ostvarili jedan lep rezultat. Prvenstvo trajalo još malo duže, mi bi već bili gde. Nije mi žao, treba da se sve ovo desi, da bi bilo naravučenije za buduće i ipak smo mi na kraju zadovoljni sa svim što se desilo. Fudbal je novac, pored ostalog, nešto što je sport. Znači, ako bude bilo ponuda, a već ih ima, mi nismo u situaciji toj da te ponude ne prihvatimo i da igrače koji budu imali ponude, sigurno ću ih pustiti iz dva razloga. Iz jednog razloga što Spartaku je potreban novac, iz drugog razloga zato što tim momcima koji ovdje ipak igraju za novac od kog ne mogu da naprave ništa, sve su to nečija deca i deca koja treba da obezbedi egzistenciju u budućem periodu, tako da to što bude za transfer sigurno da ćemo naći, naravno ako su ti uslovi normalni i ako je nešto što Spartaku odgovara adekvatno kvalitetu tih igrača, mi ćemo ih pustiti da odu. Osim toga, nama je kroz celo prvenstvo falio desni bek, falio nam je možda još jedan vezni igrač, tako da ta dva mesta tražimo svakako, plus ono što eventualno transfera dovede do toga da nam fali neki igrač. Tako da bit će to po meni dug prelazni rok buran i rano je da pričamo sad o tome. Mi ćemo u svakom slučaju kao i uvijek biti vrlo aktivni i raditi sve u cilju toga da budemo iduće godine jači. Ja sam danas, s obzirom da su ovi ljudi iz rada bili kod nas na ručku danas i rekli su nam da su oni napravili reflektore, tako da je Subotica trenutno jedini grad u Superligi koji nema reflektore. Obavio dva telefonska razgovora, nazvao sam ljude koji otprilike, malo je nezgodno da ja tome pričam, pošto to nije iz sportske iz kruga ljudi koji se bavaju sportom, nego malo ljudi iz politike i tako dalje, i upozorio ih da 23. jul će doći vrlo brzo, dakle za jedno dva meseca i dva dana od ovog sekunda, i da će to tako brzo da prođe, a da ja, koliko sam načuo, jeli, ne bavim se time, ali čujem da će doći do smene, da će druga vlast voditi ovaj grad i drugi čovjek biti gradonačelnik. Upozorio sam i ove bivše, ove buduće, potencijalne, da vrlo brzo smognu snage i da podhitno pokušaju da reše problem, jer bi se desila katastrofa po, ja sam Subotičan, jeli, po grad Suboticu, nevezano za sport, da dozvolim to sebi, da su toliki gradovi to rešili, taj problem, a da mi ne rešimo i da Spartak ove godine definitivno bude, ne daj Bože, morao da igra negde u gostima. Tako da vidjet ćemo šta nas čeka. Završnica drugog dela sezone, kao i utakmice u play-outu, doneli su svežinu na terenu, ali i sami igrači imali su volju i želju da ostvare opstanak u ligi i to im se na kraju isplatilo. Kada smo krenuli, to je bilo prošlog juna, prošle godine, nije bilo ni malo lako, otišli su nam neki iskusni igrači, dosta bitni igrači i ekipa je bila onako baš podmlađena. Od pojačanja u tom momentu,
znate kako, može se reći slobodno da smo i promašili što se tiče tih nekih iskusnih igrača, nisu nam mnogo pomogli, više se i klub oslonio na te neke mlađe snage koje su, eto, kako je vreme odmicalo, onako, postali jedan veoma bitan deo ove ekipe. Nije krenulo kako treba što se tiče rezultata, mislim i sa prošlim trenerom Stevanom Isilovićem nije mu bilo lako, bila je ekipa mlada, ponavljam. Ali eto, mislim da je jedan od najboljih poteza ove sezone dolazak trenera Andreja Černišova, gde smo, mislim, uspeli da pretvorimo, ajde kažem, u rezultat naporan rad na treninzima, na taktičkom planu pre svega. Ponavljam, samim tim, njegovim dolaskom, rezultati su krenuli. Odradili smo dobar pripremni period na Ohridu. I već na tim prijateljskim utakmicama moglo se naslutiti da će Spartak biti veoma dobar u prolećnom delu. Prolećni deo, sami ste vidjeli, mislim da smo odradili sjajno. I jedino, ajde da kažem, neka moja zamerka i nakon da nisam baš nešto srećan je to polufinale kupa, gde smatram da smo na jedno odigrali veoma dobru utakmicu i gde smo u revanšu naivno primili gol početkom utakmice i to, ajde da kažem, rezultiralo kako je, ajde da kažem, kako se završilo. Tako da, u principu, ja sam stvarno što se tiče ekipe prezadovoljan, a što se tiče mene, mislim da odigrao sam 37 utakmica i mislim da sam bio sasvim korektan. Što se tiče mojih planova, vidjet ćemo. Nisam još siguran da ću ostati u Spartaku. Естественно, что ситуация была достаточно сложная. И ясно, да, ситуация была весьма тяжка. Я очень благодарен нашим футболистам за то, что они приняли наши требования и сумели выправить ситуацию. И весьма сам захвала нашим игрокам, что они прихватили наши захтевы. Естественно, когда ситуация требовала решения задачи, они играли очень хорошо, с полной самоотдачей. Сигурно, когда было питание решения нашего задатка, они сыграли максимально и подполно седали своему томе и с максимальным залаганием. Я думаю, что мало кто верил в то, что команда спасется, когда мы пришли сюда. Да, я мало кто веровал. Da ćemo, kada smo došli, da ćemo uspeti da rešimo ovo pitanje, da izvučemo ekipu. No, mi smo umeli preubediti futbolista u tom što oni mogu tu zadaću rešiti. Ali mi smo uspeli da ubedimo igrače da oni mogu da reši taj zadatak. I, konečno, teželo bilo poslednje dve nedelje gotoviti se k igram. I sigurno da je bilo teško sada poslednje dve nedelje da se spremamo za utakmice. Когда ты вроде уже все сделал, еще нужно что-то играть, поэтому понятно, что сегодняшний результат, он такой отрицательный. И было очень тяжело убедить игроков, да еще играют, когда успели да реши питание, реши задаток, да их опять убедишь, да опять морают еще да играют, и да играют, и да играют, međutim, сигурно да данашний результат был лош, али... Но я считаю, что самое главное, что в субботице будет Суперлига, что болельщики будут ходить на футбол. Я думаю, что важно, да, что субботица опять играть Суперлигу и да че навиачи опять долазить на футбол. Rukometaši Spartak Vojputa poraženi su u Novom Sadu u nastavku play-offa u rukometu. Vojvodina Spartak Vojput 27:25, poluvreme 14:10. Sam kraj utakmice doneo je zanimljivu završnicu u kojoj su više sportske sreće imali igrači Vojvodine. Subotički tim pružio je koliko je mogao u ovom susretu, ali novosadska ekipa nije dozvolila iznenađenje na svom terenu. Poslednju prvenstvenu utakmicu u ovoj takmičarskoj godini subotički tim igra u subotu 28. maja u hali sportova protiv sastava Sloge iz Požege. Utakmica se igra od 19 časova.
Slikom smo na terenima tenis kluba Spartak, gde je proteklog vikenda završen međunarodni teniski turnir za devojčice i dečake do 14 godina. Kod devojčica pobedila je Noa Krznarić iz Hrvatske. Ona je za prvo mesto bila bolja od mlade teniserke iz Malte u dva seta. Pobednica turnira sve svoje rivalke pobedila je u dva seta bez većih problema. Finale je bilo najteže. Pa prvo mečevi nisu baš bili preteški. Očekivala sam da će pobijediti. U konkurenciji dečaka pobedio je takmičar iz Mađarske Peter Fajta posle tri odigrana seta protiv dečaka iz Srbije Međedovića. Naš igrač dobro je otvorio meč, poveo je se 1-0 u setovima, a zatim je mladi teniser iz Mađarske manje grešio, bio smireniji u važnijim poenima i tako došao do titule. Hát az első meccsen nem játszottam túl jól, de sikerült megnyernem 7-6-6-4-re. Utána két könnyebb meccsen voltam túl. A harmadik meccsem, az elődöntő, azt egy 2003-as nagyon jó szerben játszottam, de sikerült nyernem 6-3-6-2-re. Most a döntőben szintén nem kezdtem túl jól a mérkőzést. Második és a döntőszedben pedig nagyon magabiztosan tudtam játszani, és sikerült nyernem. Oba finalna meča pratio je selektor Davis Cup reprezentacije Bogdan Obradović, koji nije krio zadovoljstvo što je u Subotici. Predsjednik tenis kluba Spartak Milan Vučković posle završetka turnira dao je svoju ocenu. Pa evo, završen je 15. turnir, sve je bilo u izuzetnom redu. Gosti nas hvale da smo dobri domaćini, da ovakav ambijent retko gde mogu da dožive. Jedino što nismo zadovoljni što iz Srbije niko nije osvojio prvo mesto. U stvari lažem, u dublu su osvojili dečaci prvo mesto, međutim u singlu ima Noa Krznarić iz Hrvatske osvojila kod devojčica, a Mađar je pobedio našeg Hamada Međedovića u finalu kod dečaka. Tako, bili su bolji, pogotovo ova mala Noa Krznarić, mislim da ćemo uskoro čuti za nju i da će vrlo brzo napredovati i biti u samom vrhu teniske svetske liste. Obodvoje naše takmičare su imali, od kojih smo očekivali malo bolje rezultate, kad kažem naše, mislim da su Butičana, imali su tu nesreću da su se u ranoj fazi takmičanja sreli ova mala Anđela Vidović sa Noom, i to već u četvrtfinalu, a mali Juhas, ne Juhas, nego Saborac već u prvom kolu. Tako da izgubili su od pobednika turnira sasvim zasluženo, oni su još mladi, pogotovo Saboraca, mislim da će sledeće godine mnogo važniju ulogu igrati na ovom turniru. Ja sam vam rekao i povodom konferencije za štampu prilikom otvaranja, ovo je jedini turnir druge kategorije u Srbiji za 10 do 14 godina. Dakle, ni u Beogradu, ni nigde nema turnir ovog ranga i ovde zaista dolaze najbolje deca iz celog sveta. Tako da nije lako ovo ni osvojiti, ni doći čak ni do polufinala, do četvrfinala i to se pokazalo evo i sada. Dakle, imali smo takmičare iz Amerike, iz Australije, evo, devojčica iz Malte igrala ovde finale sa Hrvaticom. Tako da turnir je izuzetno jak, jako je teško, ko ovde nešto postigne, zaista ima šansa da nešto uradi u tenisu i u budući. Ajmo ako bude ovo iza tenisa. U nastavku emisije govorimo o pionirskoj ekipi ženskog odbojkaškog kluba Spartak, ali i o ostalim sportskim rezultatima koji su ostvareni proteklog vikenda.
Mlađa selekcija, odnosno pionirska ekipa ženskog odbojkaškog kluba Spartak, osvojila je treće mesto na finalnom turniru Srbije, koje je održano proteklog vikenda. U samoj završnici takmičenja učestvovalo je 12 ekipa. Ovo je više nego dobar rezultat s obzirom da ova generacija devojčica trenira odbojku nešto manje od 2 godine. Turnir je održan u Mataruškoj banji i Kraljevu. Naša grupa je bila u Mataruškoj banji i tamo smo uspeli da dobijemo obe utakmice, dve ekipe Kuršumliju i Jagodinu sa ubedljivim rezultatima po 3-0 i automatski se plasiramo posle toga u polufinale. U polufinalu je viđena verovatno i najbolja utakmica ovog turnira. Po meni dve najjače ekipe su se sastale upravo u polufinalu. As iz Batajnice i moja ekipa Spartak iz Subotice. Nažalost, utakmicu smo izgubili 3-1, ali ja sam zadovoljan i to sam rekao i curicama. Posle završene utakmice odigrali su zaista dobro, borbeno, požrtvovali ono što sam od njih tražio. Kod deca tog uzrasta najbitnije te emocije nekako svesti na neku razumnu meru. Mi to nismo baš u polufinalu uspeli, ali generalno ceo turnir smo odigrali jako dobro, pogotovo utakmicu za treće mesto protiv Vizure, što je naročito značajno da dobijete državnog prvaka, neko ko je već više godina i pionirski, i kadetski, i juniorski, i seniorski prvak države sa 3-1 i uspeli da se domognemo tog trećeg mesta. Turnir su posmatrali i mnogobrojni treneri mlađih selekcija Srbije i u nekim neformalnim razgovorima sa njima rekli su mi da ekipa jako dobro igra, da su devojke dobre i možemo već u narednom nekom periodu da očekujemo da će cure iz ove ekipe biti pozvane za reprezentativne akcije pionirske i kadetske reprezentacije. Mogu da kažem, ja sam sa njima godinu i po dana trener, mi smo malo nešto ranije to napravili selekciju 2-3 meseca i u tom nekom periodu koji nije naročito dugo, oni su uspeli jako puno da napreduju. Mi smo kao klub osetili da ova generacija to može i deca su zaista perspektivne, onda smo im i omogućili i bolje uslove treniranja i to da se takmiče u seniorskim ligama. Ono što nam još malo fali, to je ovakvih utakmica kao što smo imali protiv Batajnice, ali kažem, vremenom će se i one razvijati i u ovom trenutku nije najbitnije da li ste prvi ili drugi ili treći u pionirskoj selekciji, jeste bitno, ali meni pre svega najbitnije da od ovih devojaka koje su bile na ovom turniru, koje su iznale ovaj turnir, da budu kadre u neko skorije vreme da reprezentuju seniorsku ekipu Spartaka i da deca iz Subotice zauzmu veće učešće u tom. Imamo još nekoliko akcija kao klub, Street Volley turnir u Apatinu, verovatno sledećeg vikenda ćemo tamo gostovati, onda isto u Apatinu organizujemo naš tradicionalni kamp od 25. juna do 2. jula i tu će učešće uzeti sve devojčice koje su učestvovali na ovom pionirskom turniru. Postoji ideja, ja se nadam ćemo to realizovati, da i u julu nastavimo da treniramo, sigurno će imati neku pauzu i već od avgusta kreću neke pripreme za sledeću sezonu. Vidjet ćemo kako će biti prekombinovane ove seniorske lige. Mi smo zadržali to mesto u drugoj ligi Grupa Sever i pretpostavljam da ćemo ove devojčice kaliti i kroz tu ligu, a i kroz neke dodatne treninge. Igračice Spartaka na terenu su pokazale da imaju kvalitet, sada je na njima da još više rade kako bi u narednom periodu ostvarile još bolje rezultate. Moji utisci su jako dobri. Sve smo se nadale prvom mestu, ali izgubili smo od ekipe Batajnice. I zadovoljni smo trećim mestom, ali mogli smo bolje. Koliko ste se dugo pripremale za ovaj finalni turnir i kako su izgledale vaše pripreme? Pa, pripremale smo se oko godinu dana, tako možda malo manje. Pa naše pripreme su izgledale pa uigravanje i tako to. Pa, po meni je najteža utakmica bila protiv vas, Batajnice. One su bile dosta dobre.
Što se tiče utakmice za bronzanu medalju sa ekipom Vizure, kako je bilo? Pa bilo je teško, ali mislim da smo mi mnogo bolja ekipa. Mislim, bolja smo ekipa od njih i uspeli smo da ih savladimo. Pa ja sam veoma zadovoljna igrom i rezultatom kojim smo ostvarile. Kako je po tebi bila ova utakmica za treće mesto? Pa mislim da se videlo da smo mi bolje i imala smo veću motivaciju od njih da osvojimo medalju. Pored nas tri, drugog korektora igrala Jelena Radakov. Ostala tri primača su Dunja Janković, Marija Stanimirović i Nina Čajić. Tri dizača su Valentina Jelačić, Isidora Erčić i Nikolina Stanić. Dva libera, Teodora Spasojević i Milica Janković. I tri srednjaka su Aleksandra Stanimirović, Milana Marić i Lena Marcekić. U Baču 21.5. u subotu održano je pojedinačno i ekipno prvenstvo Srbije za takmičare do 15 i do 17 godina i 20. međunarodni memorijalni turnir Erich Speiser. U ekipnoj konkurenciji do 15. godina takmičari kluba dizači Tegova Spartaka su zauzeli drugo mesto sa postignutih 664 bodova iza Srema iz Sremske Mitrovice. Ekipu Spartaka su činili Haško Viktor, Tort Šamuel, Apro Daniel, Markuš Mate. Takmičare kluba dizači Tegova Spartaka u uzrasnoj grupi do 15 godina čine učenici osnovne škole Petifi Šandor iz Hajdukova. Teretana je otvorena i za ostale zainteresovane mlade početnike i zainteresovane osnovne škole koji žele proširiti aktivnosti i prema ovoj sportskoj grani. Treninzi za početnike se održavaju u ponedeljak, sreda, petak sa početkom od 18 sati. U pojedinačnoj konkurenciji do 15 godina su postignuti sljedeći rezultati. Kategorija 50 kg, Apro Daniel, trze 35, izbačaj 50, u biatlonu 85 kg i zauzeo je treće mesto. Kategorija 77 kg, Tot Šamuel, trze 72, izbačaj 90, u biatlonu 162 kg, zauzeo je prvo mesto. I kategorija 85 kg, Markuš Mate, trze 55, izbače 75 i u biatlonu 130 kg prvo mesto. Šinković Erik, trze 32, izbače 43, u biatlonu 75 kg drugo mesto. Kategorija 94 kg, Haško Viktor, trze 75 kg, izbače 100 kg, u biatlonu 175 kg prvo mesto. Haško Viktor sa ovim rezultatom je oborio državne rekorde u trzaju, izbačaju kao i u olimpijskom biatlonu. U pojedinačnoj konkurenciji do 17. godine su postignuti sljedeći rezultati. Kategorija 85 kg, Beler Roland, trze 85, izbače 100, u biatlonu 185 kg, prvo mesto. Na 20. memorialnom turniru Erich Speiser, klub dizači Tegova Spartak, su predstavljali u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji Anika, Andrija, Arok Salaši Ervin, Kaniža i Aron. U pojedinačnoj konkurenciji na 20. memorialnom turniru Erich Speiser takmičari Spartaka su postigli sljedeće rezultate u apsolutnoj konkurenciji po Sinclair bodovima. Kaniža i Aron trze 105, izbačen 135, u biatlonu 240 kg, 296 bodova, četvrto mesto. Arok Salaši Ervin trze 95, izbače 125, u biatlonu 220 kg, 265 bodova, zauzeo je šesto mesto. Sljedeće takmičenje na kome nastupaju takmičari kluba dizača Tegova Spartak u okviru reprezentacije Srbije je First International Fair Cup IWF Grand Prix od 30.5. do 2.6.2016. godine u Teheranu u Iranu. Dana 22.5.2016. godine u Kragujevcu je održano prvenstvo Srbije za juniore. Rvači rvačkog kluba Spartaka su osvojili sljedeća mesta. Čikoš Norbert u kategoriji 74 kg je osvojio drugo mesto. Dudaš Robert u kategoriji 66 kg je osvojio treće mesto. Ivetić Janko u kategoriji 96 kg je osvojio treće mesto. Buljovčić Luka u kategoriji 85 kg peto mesto. Dana 21.5.2016. godine u Zrenjaninu je održan kup malih šampiona, mlađi pioniri. Rvači rvačkog kluba Spartaka su zauzeli sljedeća mesta. Foldeždi Adrian u kategoriji 58 kg osvojio je drugo mesto i Perčić Antun u kategoriji 58 kg osvojio je treće mesto.